Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Trećeg kruga. Večeras ćemo imati priliku da vidimo ovu poslednju grupu naših kandidata i već za 24 sata ćemo saznati sve učesnike četvrtog kruga. Tako je lepa majska noć. Ja se nadam, dragi prijatelji, da uživate pored vaših TV ekrana. Podsećam domaćice da iznesete na vreme mezencije. Pićence, jer će večeras biti divna noć. Još jedan aplauz za sve nas ovde u studiju. Aplauz za ovaj divan orkestar, nikad nije kasno. Fenomenalno, bravo momci, najbolji ste. Zatim, veliki, veliki pozdrav i hoću posebno da čujemo ovacije od mog odeljenja za našeg premijera i predsednika Sašu Miloševića Mareta. Hvala, hvala. Nastavite sa ovacijama, devojke, jer je večeras sa nama kapetan Enes Begović. Tako je. E sad, Angie, naše drago. Kako da vi ovo moje bljenje, a? Znaju oni šta je lepo, vidi. Dobar ti razred, dobar razred. Tako je, najbolje su mi majke, mi evo ću da obećavam im već 5 godina i vodim na ekskurziju. Nije 5, malo više, malo više. Nisam obećavao prve 2 godine. Celu osmogodišnju školu. Evo, obećavam ove godine. Ali naš sam i sponsor. Dovedi u Sarajevo, dovedi u visoko na piramide. Tako je, jeste. I da znaš da sam pozvan tamo da idem sa posebnim zadovoljstvom, ću ja otići, tačno možda ima na piramide, devojke, svašta ima se podmladite. Ima da se podmladite, da dođete ovde kao devojčići. Da vas vratim u prvi razred. I naravno pozdrav za našu divnu, zaista divnu, Tijanu Dapčević. Prijateljica ove emisije, ne samo zato što svojim, da kažemo, kao pevačica, kao jedna velika estradna ličnost zaslužuje mesto u ovom žiriju, nego zato što ona i duhom pripada ovoj emisiji koja širi ljubav, toleranciju i sve ono što je lepo na ovom svetu. Dobrodošao. Hvala ti, Žiko. Bolje te našla, bolje vas našla. A nekako si od početka sa nama. Od prilike, da. Nije od prilike, skotovo 8 godina. Jer bila sam još mala. Ona nije nikad bila mala. I znam o ovim obećavanjima da ih vodiš na ekskurziju, tako da idemo u visoko zajedno. Da, da. Pazi šta si rekao. Hoćemo nego... Ja sam već 2 puta bila. Neće mi biti problem da idem još jednom. Treba da se ode tamo. Pa vidiš kako izgleda lijepo. 2 puta žena bila, gledaj. Slušaj, ti će budeš sudija u autobusu. Može, može. Znaš to, mi smo se odlučili, to smo se dogovorili. Tokom puta mi će da igramo masne fote i treba da bude sudija. Nikakav problem. Dragane, ja ćemo da budemo sudija. Ne, ne, ja ću da imam mikrofon u ruci i da budem vodič puta. Dragane, hoće da se igra, bre. Dragane, je vođa puta. Hoće da bude vodič? Pa ne. Hoće od mikrofon da imamo opet. Stara, kaže, ona sudija kaj izvuče fotu, moju i tvoju kaj, recimo, ova fota da poljubi Draganu na primjer. I šta ti fali, šta? Tako je. Ništa ti neće faliti, Dragana. Dobro, nisi do kraja objasnio, pošto vodiš i orkestar, mislim, bar muški deo. Da, da, da. Šta će oni da rade? Ma ne bre, pa oni će budu pojačanje, pa šta radimo? Ja i Mare Jenas, jesi ti normalno vidio? Vidi koliko je. Tako je. Ja sam domaćin. Ja sam domaćin. Ja vas čekam. Evo, dragi naši gledalci, počinjemo ovako sa osmehom na licu ovoj emisiju. I obećanjima, da. I velikim obećanjima.
A evo i red je da predstavimo naše kandidate koji su... Nemoj kandidate, bravo. Pa imaš specijalne jedinice, Žiko. Da, zaboravio sam. Specijalne jedinice. I pazi, čini mi se da je ovo neki prvi red, ono, prva klasa. Čim počneš da pričaš o masu, odama ode masu propast. Evo, ja ću da objasnim. To ste već videli, dragi gledalci. Ja često, to jest u ovom drugom krugu, kao podršku našim kandidatima u onom delu koji zovemo revijalni, gde pevaju zajedno neke pesme, ja uvek zovem posebne, specijalne jedinice Zvezde Granda. Dakle, imate, vi znate, svako sad i piše Zvezda, ja sam Zvezda Granda, ja ovo ima i prošlo ih koliko hoćete za 17 godina kroz takmičenje. I svi su oni Zvezde Granda. Ali postoje specijalne jedinice koje su prošle obuku na rođendanima, veseljima, na svim vrstama zabava. Znači, oni su prošli specijalne obuke i zato su specijalne jedinice Zvezde Granda. Znači, nisu svi. Svi su oni tamo neki redovi. A ovo su specijalne jedinice koje ja sa ponosom zovem i hoću da predstavim Miloša Brkića. Molim, aplauz. Na mestu voljno. Tako je. Onda Tamara Milutinović. Tamara Milutinović. Naša draga drugarica. Bravo, sve lepše i lepša. Dragica Zlatić, molim, specijalna jedinica. I Sloba Đurković. Zvani Slobica. Zastavnik, recimo. Da, to, i znate zašto su oni specijalni? Oni su specijalni zato što, recimo, na tim veseljima, oni su obučeni da, recimo, kad je Snajka nervozna, oni znaju da umire Snajku, to je Snašu. Snašu umire, Snašu nađu lepu pesmu. Kad naiđe, onda umiruju pijane goste koji su nervozni. Oni znaju kako s njima da priđu i da mu otpevaju lepu pesmu. Znači, kuma isto, recimo, ima dosadni kumovi. Oni sve to lepo reše. Tako da, u specijalne jedinice je 100% sigurno da će vaše veselje da prođe i imat ćete pravu pobedu. I ja vam ih toplo preporučujem. Sve znaju da rade. Sad da vidimo ko su učesnici ove, ponavljam, poslednje emisije trećeg kruga. Dolazim iz Herceg Novog, po zanimanju sam magistar ekonomskih nauka, aktivno se bavim s podvodnim ribolovom i mogu slobodno kažem da sam u slobodno vrijeme pjevač. Jel sad ovaj najstariji sin, jel dolazi malo na nastupe? Kako to ide? Pa još ga je sram. Jel? Nije se još opustio. I meni je trebalo 42 godine. Skoro. Dolazim iz Beograda, tačnije iz Komšiluka, ovde s Ceraka. Pozdravljam sve moje sugrađane iz najlepšeg naselja u Srbiji, sa Ceraka. Rođena sam u Zrenjaninu i živela tu i tamo po Evropi. Tako da kad me pitaju odakle sam, ja nisam sigurna više odakle i kud me još put vodi, vidjet ćemo. Petar Spasojević, Dušanovac, Čubore. Dobro večer, Petre. 61 godina. Još malo pa penzioner. I recite mi, samo mene interesuje, kako vam je lakše? Bez mikrofona da pevate ili sa mikrofonom? Sa mikrofonom. Okej. No da nije problem ni bez mikrofona. Koliko puta se desi. Bravo za naše kandidate. Njih ćemo imati priliku da čujemo i vidimo večeras, a ukoliko vi, poštovani gledalci, želite da budete na ovoj sceni, da dođete do trećeg, četvrtog kruga, polufinala i finala, to možete učiniti tako što ćete se prijaviti, jer su prijave već počele za novu devetu sezonu, znači www.nikadnijekasno.tv. Šaljite svoj video snimak sa nastupa ili odakle smatrate da treba da ga pošaljete. Pošaljite i možda se vidimo u sledećoj sezoni. Ali ono što je sada sigurno, to ćemo videti ko otvara večerašnju emisiju. Možda uvijek sam sanjala da se negdje... da se prijavim na nekakav talent show. Uvijek sam to htjela, ali nisam imala hrabrosti i nisam imala mogućnosti. Kako se osjećate na toj sceni, u najgledanoj emisiji, pošto vidim u biografiji da vam je to bila najveća želja? Pa osjećam se, evo... Za čudo, opušteno. Jer nemate tremu? Nema. E, pa to se vidi. Da sam ti samo teret, da nisam za poželje, da neću zavjet, papir niti vezu, i da sam takva od malena, jedina jedna, do neba razmažena. Ja sam ma
majka troje djece. Najstariji sin je završio srednju medicinsku školu. Imam još jednog sina mlađeg sa 16 godina. Imam još i kćer, ona je 14 godina sad napuniti za koji dan. Je li sad ovaj najstariji sin, je li dolazi malo na nastupe? Kako to ide? Pa još ga je sram. Jel? Nije se još opustio. I meni je trebalo 42 godine. Skoro. Bude. E, pa dobro. Evo da došao Josip tu, pozdrav i za Josipa. E, došao je na nastup. Početak. Dobro. Dobro, ovo je jako važno i treba podrška za mamu. Zavoliš me najgoru, dobit ćeš me najbolju, svakom života koliko može podneti. Svakom što je budio, biser je lako, a ti školjku pokušaj zavoleti. Misija moja bi bila ispunjena kad bi, evo, barem da nastupim ako ništa u prvoj emisiji, da budem nasmiješena i vesela i da ljudi to vide. Znači, i da im kažem da je život lijep, da ga trebaju živjeti dok su živi, zdravi, da cijene to što imaju, da se vole, vesele, da se ne mrze. Eto, i da je sve moguće u životu. Dobro večer svima. Lijepo vas sve pozdravljam. Ja sam Danijela Komljenović, imam 42 godine, dolazim iz okolice Zagreba, Sveti Kraljevec. Dobro večer, draga dobro Danijela. Draga Danijela, ženo, majko, kraljice. Da li se nešto promenilo od kad ste uzeli učešće u ovom takmičenju? Pošto vidim da pevate samo 3 godine, a vi izgledate, odnosno zvučite kao da pevate već 33 godine. Pa to je od srca uvijek, pa evo, kako ko čuje. Da kažete da pevanjem izbacujete tugu, a uzimate sreću. Znači, ono, izdahnem nemir, udahnem ljubav, je li tako? Tako je. Tako je. I muzika je vaš život u principu, kad tako je, bolje tako razmislim. Tako je. Šta ćete nam pevati večeras? Od nede ukrade, nisam ti ja bilo ko. O, bravo. Wow, a za posle, za drugu numeru, ja imam iznenađenje za vas. Odlično. Mhm. Jedva čekam. Ajmo, momci. Ja. Izvolite. Hvala. Srećno. Nije mi dosta da mi pričaš, da sve sam tebi i da sve preuveličaš. O, nisam ti ja baš bilo ko. Nije mi dosta da me moraš, kada grešiš da se kuneš da me voliš. O, nisam ti ja baš bilo ko. Jer ona najna djevojčica odavno žena je postala i morat ćeš se potruditi da bi ostala. Ne treba meni samo zlato, sjajni dijamanti, neko skupe darove da lako plati. Hoću iznenađenja, nekoga ko me voli bez ograničenja. Što je drago srcu mome, da mi radi i ne razmišlja o tome. Hoću sve to, skupa ja sam, baš me briga sam da to zaslužila sam. O, nisam ti ja baš bilo ko. Grešiš da se kuneš da me voliš. O, nisam ti ja baš bilo ko. Nije mi dosta da se kaješ, da kad te dugo nema sve od sebe daješ. O, nisam ti ja baš bilo ko. Jer ona najna djevojčica
potruditi da bi ostala. Ne treba meni samo zlato, sjajni dijamanti, neko skupe darove da lako plati. Hoću luda iznenađenja, nekoga ko me voli bez ograničenja. Što je drago srcu mome, da mi radi i ne razmišlja o tome. Hoću sve to, skupa ja sam, baš me briga, znam da to zaslužila sam. Oh, nisam ti ja baš bilo ko. Danijela. Hvala. Je li vam bilo sve okej? Okay? Je, odlično. Odlično, odlično da čujemo šta kaže Enes. Vidi ovo. Ništa ja te ne diru. Ovaj, boja glasa je fantastična. Ta energija koju vi imate je divna. I samo nastavite tako. I ja ne znam zbog čega ste tražili da prođete samo prvi krug. Kad možete doći do finala. Hvala, lijepa. Hvala što vjerujete. Vi ste s potpunim pravom došli do trećeg kruga, do kraja trećeg kruga. Svaka vam čast. Divan, divan instrument. Divan. Ja sam uživala. Hvala od srca. Mare? Meni se ovo dopada. Ovako izvođenje ove pesme mi se dopada baš kako treba i uopšte Danijela bira sjajno pesme za sebe, tako da svaka čast, Danijela. Hvala od srca, Mare. Bravo. Bravo za Danijelu i ovaj, da tako kažemo, zvanični deo nastupa. Sada je došao onaj lepi, revijalni deo. Tako je, fenomenalna pesma nam se sprema, dragi naši gledalci. To je jedna od najlepših pop-rock balada. Da kažem, čuli ste je 1000 puta, a večeras ćete imati jednu posebnu, da kažem, izvedbu. Da tako, to je pop-folk balada koju je napisao Dino Merlin, a otpevali su Dino i Vesna Zmijanac. E, a tebi će da se priključi Enes. Ajmo, Angie, pesma Kad zamirišu jorgovani, maj je mesec, nisam siguran da je procvetao jorgovan, ali mislim da jeste. Kod mene na Bežani nema jorgovani, ima bagrem samo. Ali nema vez. Akacija ili ti akacija. Bagrem je lepo drvo. I akacija. A, to je prelepo drvo. Dakle, idemo jorgovani, uživajte. Sam puta umro, a ti me oživjela. Koliki sam pjanac bio, a ti me otrezdila. Kakve su vatre gorjele, a ti gasila. Na kakvom sam bio ljudu, a ti si me spasila. Na kakvom sam bio dnu, a ti si me spasila. Posle tebe je ostala duša gola ko pustinja. Posle tebe mi ljubav dođe kao milo. Ima noći kada tugu toči mjesto divna, a nema dana koliko je na srcu rana. A nema dana koliko je na srcu rana.
nema, to oduval, oduvali, oduvali, nema šta. Tako je, tako je. Kapetane, bravo, bravo. Mislim, svaka čast. Šta da ovo je si bilo i više od 10.000 metara gore. Da. Molim, nije on počeo džaba praviti ove duetske pjesme. Ma da. Da se zna, ove narodnjačke. Nego. Ovih dana sam krenuo, ali dobro. Pa dobro, nema veze, stičeš ti na vrijeme. E, kad smo kod narodnjaka, moram da prekinem ovu zabavu. Dušo, hvala tebi, bila si fenomenalna. Hvala od srca svima. Hvala. Bravo. Enese, ostani tu, molim te. Ti moraš tu da ostaneš. Tako je. Naređenje. Ajmo, jedan narodnjak za mene, specijalno, mili. Jedan za mene, ti će da izabereš. Ti si kralj, ali mora, imam jedan, samo molim te, prije nego što počnem ovaj narodnjak, imaš jedan veliki pozdrav iz hotela Zlatnik, od našeg Dragana. Dragana, a, bravo, od pozdrav jedan za Dragana, mog prijatelja, bravo. Od pozdrav. E, pa onda ovako, ajde jednu pesmu i za mene i za Dragana. Naravno, ajde, idemo. Kaži orkestru tamo, oni sve znaju. Momci, idemo. Šta? Nije mi kod tebi, ali se ne žalim. Vrlo, vrlo interesantna polka. Sam tebe prebolio, pitanje pravo kriješ, znam da te više brine, da li sam neku drugu zavolio. Se preboli, nije mi ko tebi, on se ne žali, da će Bog da i mene neko zavoli. Dobre, slobo, znaš ovu pesmu? Au, ovo je strašno. A znaš ovu pesmu? Pa znam refren samo, ali mora da je skine poslove. Jeli, ti znaš ovu pesmu? Kako ne bi znao, Enes je legenda živa. Ko peo? Ko peo Enes Begović? Njegova pesma. Pa njegova pesma. Dobro, dobro pesmu. Pa najbolja njegova. Jedna od. Jo, vidi, ovo nisam čuo. Malo me duša boli, kako da drugu volim, jednom se srce daje iskreno, tebi sam svoje dao, kakva si, nisam znao, neka ti halal bude, a mi je pošteno. Nije mi ko tebi, ja se ne žalim, ona koja ne voli, brzo se preboli. Nije mi ko tebi, ja se ne žalim, da će Bog da i mene neko zavoli. Ma ništa, nego znaš šta ti kažem, nisam znao. Sad mi kaže Brkić da ovo je tvoja pesma. Pa, pazi. Dobra mi je pesma, meni je, reagovao sam jer je super pesma. I rekao, Brkić... Ovo je pjesma po nabavnoj cijeni. Vidi, da znaš, Brkić je odmah istopio. On sve zna, sve. Ovo je bre sad najveći hit. Pa čije je rekao ovo pesma? Kaj to je, ne sva pesma. Da. Nisam majke mi znao, pa dobro, ne mogu dobro, da znam pa... sve, nemoj da mi za ovo je, šalim se naravno, ovo je trenutno jedna od najtraženijih pjesama u svim kafanama
Nije mi ko tebi, ali se ne žali. Tako je, tako je. Jer nešto sam ukačio mnogo interesantno. Samo nemoj da analiziraš tekst. Ne, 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 dobro je, vrlo poučno. Jer on u stvari i njoj kaže, u smislu jednom, ona koja se, ona koja ne voli... Brzo se zaboravlja. Znači ona u stvari ne voli njega. Normalno. Pa ona ko to ne voli, što ima da kukaš za njom, brad? Tako je. Ajde bre, metla, livada i čao. Oni uvate pa, ostavi ih devojka, ne voli ih, a oni bre, kukaju, kukaju. Nema razloga da kukaš. Ako ona tebe ne voli, tu je završena stvar. A samo joj kažeš... Pomiri se s tim i čao. Ne pije. Plači dušo, ja ću ti doći. To je kod druge neke. Ja ću ti doći po ponoći. Tako je. Znači on treba da nađe jednu drugu i da dolazi do ponoći. Tako je. E, fenomenalno. Bravo, Edži. Bravo, izvoli, izvoli, pridruži se svojim kolegama. Hoću komentar, Žirija. A, komentar, molim vas, ajde, izvolite, Tijana. Pa ovo je bilo ne za tri glasa, nego za 10. Dobro, znači, jel ga vidimo u finalu? Apsolutno, u superfinalu. U superfinalu, dobro, specijalno ćemo za Enesa organizovati, Mare. Nije on slučajno u trećem krugu, zaista. Da nije, nikako, nikako. Nikako, nikako, znači... Ja mu predviđam i 33. tako da... Hvala puno. Nema kraja njegovim krugovima, definitivno. Bravo, bravo. Mi ljubimo tebe, hvala ti što si došao, hvala ti što ćeš biti sa nama i hvala ti što ćeš evo sad sa nama zajedno pogledati ko je sledeći kandidat. Molim vas jedan veliki aplauz za orkestar. Bravo, ajmo. Tako je. Podvodni ribolov, sasvim slučajno. To je, spada u red ekstremnih sportova. Nije za svakoga, to moram reći. Dosta sam uspješan u tome. Bio sam državni šampion 2016. godine. Time se i dan danas bavim. Koliko do zagnjuriš dole, duboko? Pa zavisi. Nekad i do 40 metara. I dole gnjuriš? Na dah, sam... na dah, Žiko. Na dah? Da, da, na dah. 40 metara. Zaspao bih sada ja na tvojim rukama. Budio se ne bih nikada. Volim izazove. Takav sam u životu uvijek bio. Takav sam i pri izboru pjesama i uvijek na svojim nastupima biram najteže pjesme. To mi je ono što me, znači, kad vidim da je pjesma teška, ja ono što se kaže, osvanuo bi u studiju svome, ali bi je naučio da je pjevam onako korektno kako treba. Koliko vam je ronjenje pomoglo za pevanje? A pričamo o disanju i pričamo o dahu. Ako pričamo o disanju, sigurno pomaže. Ako govorimo o problemima sa sinusima, onda odmaže, što se kaže. Jer ta dubina dosta utiče da čovjek vremenom počinje malo i da tako kažem, gubi sluh. Kad po kad, kiša sprema se, samo da znaš, nisam tu, mislim na tebe. Kad po kad, i opet padaće, te duge kiše. Jesenje, ja lično, pošto, eto, kao što sam rekao, dugo se bavim muzikom, nekako sam htio da vidim kako bi to izgledalo na jednoj takvoj sceni kao što je scena Nikad nije kasno. Dobro večer svima. Ja sam Dejan Drašković. Dolazim iz najljepšeg grada na Crnogorskom primorju, iz Herceg Novog. Imam 49 godina. Ponosni sam otac četvoro djece. Mašala. Mašala, majstore. Alal vera. Alal ti bo. Ja sad si me ostavio bez teksta. Ej. I suprugu svoju, isto, veruj mi. Dejane. Prvo, onda ćeš nas pozvat u Herceg Novi. Ja ti želim dobrodošlicu i drago mi što se baviš sportom koji voli moj sin. Moj sin, inače, Roni, jeste u jednom rolnačkom sarajevskom klubu.
I znam to i poznajem dosta te terminologije, dah bez daha, s ovim, sa bocama bez boca, tako dalje. Daj mi reći samo da li se boriš, vjerovatno, pošto vi volite more i volite te korale i sve, boriš li se protiv ovi što bacaju dinamiti, ono, znam? Da, aktivan sam član organizacije Stop Krivolovu. I ovom prilikom pozdravljam sve članove te organizacije, jer da nije njih, bila bi još veća devastacija Crnogorskog primorja. Tako da sam ponosan što pripadam toj grupi ljudi i što se borimo protiv devastacije našeg mora. Bravo. Žiko, mi zovnemo Dejana, Dejane, mi dolazimo, on ide, pš, ono i eto. Dobro, ja imam drugara, ti znaš Deja Montefiš? Naravno. On ozbiljno lovi. Ja lovim sportski. Dobro. Znači, a imaju ovi što bacaju dinamite, bacaju? Ima ih mnogo. Nećemo o njima, da ne skrenemo. Ja sam pročitao ovdje, ovo je CV, je li tako sad, ovo moderno, je li tako? Jeste CV. CV, crni, beli, žuti. Žuti, recimo. Da, ali CV je u glavu. Da mi reci, da li ikad pjevušiš? Da li je izvodljivo kad ono duboko zaroniš dole ti kažeš? Pogotovo kad je na dah. Kad je na dah. Bez boce. Možeš li pjevušiti? Možda se peva. U sebi ono, nešto. U sebi. Jedino kad se po površini onako šuljam, tad mi se desi da čak pjevam neke pjesme koje u normalnom životu ne pjevam. I sve se čudim odakle mi to pade na pamet. Ja bih volio da mi kažeš šta će nam večera spjevat, ali bez boce. Bez boce. Ali da, sad... Na dah da nam pjevaš. Otpevaj u bocu, znaš, ne moraš... U bocu! Pa do sada sam se većinom predstavljao pop i rock muzikom, ali kako sam i prije rekao, vidjeli ste na mom profilu, da sam ja čovjek koji voli izazove, tako da sam se ovaj put opredijelio za jednu lijepu pjesmu našeg Luisa, a pjesma se zove Kletva. Bravo, bravo. Da čujemo. Zvone, zvona, svatbena i cigani sviraju. Trista njenih svatova od mene je skrivaju. Opeli mećavo, bravo, majstore, to! Zajgore svatbene sa najvećom grešnicom, nevestu nek za mene. Pusti najveću mećavu, gospode, ja u skroma nikada ne pogode. Kume mećane, kume pijan izgubi, nek je nikad niko ne ljubi. Gospode, jabuku skroma nikada ne pogode. Ume večane, ume knijan izgubi, nek je nikad niko ne ljubi. Zvone, zvona, svatbena i cigani sviraju. Kad je bude najlepše, nek pomisli na mene. Opeli mećavo, save i gore svatbene sa najvećom grešnicom, nevestu nek za mene. Pusti najveću mećavu, gospode, jabuku skroma nikada ne pogode. Gune večane, gune pijan izgubi, nek je nikad niko ne ljubi. Pusti najveću mećavu, gospode, jabuku skroma nikada ne pogode. Ume večane, ume pijan izgubi,
dečko. Bravo, bravo. Maj mesec je, pre nego što žiri bilo šta kaže, koja je temperatura u Herceg Novom? Bilo je toplo dva dana prije nego što sam krenuo, ali sa razočarenjem moram da kažem da sam je cijelo vrijeme putem pratio snijeg, ali kratko je trajalo, tako da nam se vraća jedno lijepo vrijeme. Sad pravo će proljeće biti kad se vratim, nadam se. Ma ne, tako da eto mene uvodu odmah čim dođem dolje. Što bi Severina rekla, videla sam sneg u maju. Da. Tako da eto. Šta si ti čula, Tijana? Ja sam čula super finalistu večeras. On ko da se rodio na sceni. Bravo. Hvala puno. Bravo, bravo. Enese? Moram, moram. Da, naravno. Buraz, nemoj više roniti. Ne roni više, pataj sa mikrofona. Pazi, odabir pjesme, to je znači, pored toga što si pjevao pop rock, slušao sam sve, fantastično. Ovo je pjesma i ovo ti leži tako da nema dalje. I čestitam i ne znam šta da kažem. Što se mene tiče, ti si u finalu. Hvala puno, hvala puno. Dobro, Mare, što se tebe tiče... Pa ništa, dođi u junu mesecu, to ti je to, vidiš. Imate tu ono zlatno dugme, nema ništa. Ne. Nema, nažalost. To je to. Svaka čast, odlično si bio, zaista. Bravo. Hvala puno. Bravo. Bravo. A koga sad čekamo, Žiko? Sad čekamo ovaj drugi deo, jedan fenomenalan duet. A našem dragom Dejanu će se priključiti Tamara Milutinović. Molim, sedi, Tamara, polako. Nismo se vidjeli, ima 15 dana, zadnji put smo se vidjeli na tvojoj svadbi. Moram da pozdravim, dakle, da pozdravim mladu. Bravo, mlada. Dakle, mlada. I bilo je fenomenalno. Hvala, Žile. Zaista, jedan onako fin događaj. Dobro, nije to bila svadba, nemoj da mi se naljuti narod koji nije došao. To je bilo samo venčanje. Pa dobro, venčanje. Svadba će biti sljedeće godine. Pa dobro, to ti isto. Bilo je isto veselo ko na svadbi. Dobro da se neko ne naljuti. Nego da te pitam. Svi ste pozvani. Dobro, i se promijenilo nešto, sve je isto. Pa dobro, malo ručak, malo veš, malo peglenje, ali slušaj. U Rusiji on tamo otišao, odmah tamo. Tako je. Poslovno, je li tako tamo radi? Tako je, igra. Šta je on veće futbole? Futbaler, jeste. E pa dobro, super, ništa, pozdrav. Pozdrav, Zete. E, sad ćemo mi da uživamo, dušo. Da vidimo koja pesma ide. Evo ga. Kaže ovako, da se opet rodim, živeo bi isto. Ja mislim da smo tu temu obrađivali u prošloj emisiji. Postavljao sam pitanja žiriju. Evo, MG, tebi. Kojim slučajem da imaš priliku da se ponovo rodiš i da vodiš svoj život, je li tako? Jel bi živeo isto, jel bi mijenjao nešto? Isto. Isto? Isto. Molim aplauz, tako je, mili. Što da mijenja kad mu dobro, brate? Pa jel tako? Tijena, ti! Da se opet rodim? Da. Ništa ne bi mijenjala. Sve bi isto ovako radila. Bravo, bravo. Eto jedno filozofsko pitanje, zapitajte sebe, dragi prijatelji, da li bi svoj život zamenili na nečiji drugi, to jest... Pa ja imam potrebu se ponovo upoznam sa Žužom našom. Drago mi je, ja sam Čike Mare, Žuža. Ubedljivo najbolje izvođenje do sad. Mislim, ali kao da sad... Hvala vam puno. Do sad smo se malo igrali, malo sam vam se sakrila bila. A sad ću da vam pokažem zapravo ko sam ja. Još uvek ne mogu da se sastavim. Mare. Pa, teško je što pričati svaki put i bilo kad je Petar pevao posle toga. Sada i posebno teško. Prvo, nisam znao za ovo što sam upravo čuo. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Jel bi živeo isto, jel bi menjao nešto? Isto. Isto? Isto. Molim aplauz, tako je, mili. Što da menja kad mu dobro, brate? Pa jel tako? Tijena, ti! Da se opet rodim? Da. Ništa ne bi menjala. Sve bi isto ovako radila. Bravo, bravo.
Eto jedno filozofsko pitanje. Zapitajte sebe, dragi prijatelji, da li bi svoj život zamenili na nečiji drugi? To jest, iako, na primjer, bi nešto promenili, koje su to tačke koje bi menjali? Vrlo interesantno za razmišljenje. A mi ćemo sada da uživamo ove fenomenalne pesmi koju nam je otpevao Mirza Selimović i Ivana Selakov. Deja i Tamara, gledaj kako ste lepi. Ajde, muzika! Da se opet rodim, živio bih isto. Spreman i na sreću, ali i na tugu. Ne bih promijenio ništa, jer ti ne bi bila ista. A ja neću ljubav drugu. Da se opet rodim, napred bi znala. S kim se družiš, koga svojoj kući vodiš. Ne bih promenila ništa, jer ja ne bih bila ista. Ja te tako hoću opet da se rodim. Prvi korak svoj poklonio bih tebi. Da te nema svijeta, ugledao ne bi. Prve reči, prve pesme, ti bi meni opevao. Da se opet rodim, život bi mi dao. Da se opet rodim, bilo bi mi jasno. Kojim putem treba srce da mi krene. Ne bi lutao po svetu, radio na svoju štetu, jer bi znao da si rođen ti za mene. Prvi korak svoj poklonio bih tebi, pa te nema svijeta ugledao ne bi. Prve reči, prve pesme, ti bi me Crne Gore, ima Šako, Polumente, kojme je? Dado Šako. Dado Šako, Džena Nazo Pević, ali to je to. Ej. A oni već nisu. To. Dobar dan. A znam, sve dok mišliš, ja sam živ. Sve dok praštam, nisi kriv. Što ne umjem, ti će znati. Korac svoj poklonio bih tebi, da te nema svijeta ugledao ne bi. Prve reči, prve pesme, ti bi meni opevao. Da se opet rodiš, život bi mi dao. Bravo, Tamara. Bravo. Bravo ja.
Deki, vidi, sad ću ja tebi da kažem što sam ja sad izašao. Ja. Prvo, na ovoj sceni se ova pesma zaista pevala ne znam više koliko puta i prvo što je dobra pesma i... Ali nekako vas dvoje ovde ste dali jednu posebnu energiju. Uspeli smo, uspeli smo. Ne da ste uspeli, nego je dobila jednu drugu dimenziju i drugu energiju, fenomenalno. Ali moram da pohvalim tebe, Dejana, da ti kažem nešto iskreno. Ja se bavim ovim poslom jako dugo. Vidi ovako, jako u CV, evo malo pre sam pričao sa Brkićem, Crne Gori, znamo Aca Pejovića, Dženana, tako, Šako Polumenta, to je, Dado. To je sve, što si rekao prvu dvojicu, to je granica, da kažem. To je Prijepolje, ajde. Znači, onda šta, ko nam ostaje, Šako i Dado, ili koji im je još? Pa ima Sergej. Isak Šabanić. Vidi imaš ovako, Sergija Četkovića, na primjer. Jeste, da, tako je. Tako. Vlado Georgijev. Jeste, ali vidi ovako, da ti ja lepo kažem jednu stvar. Ok, to što ti to roniš i to je lepo, drži se ti, to će ti trebati kondicija, ali zaista odavno nisam čuo ovakvu pevačinu, molim jedan aplauz, zaista. Hvala puno, hvala. U onoj prvoj pesmi moja zamerka, reći ti iskreno, malo si karikirao u pevanju Luisa sa wow, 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 to se meni ne sviđa, mogo si je pevao svojim glasom. Dobro, valjda mi treba to da kažemo kao živi. Ja imam pravo da kažem. O, izvinjamo. Ja sam ovde, isto se ja bavim s muzikom, ne samo vi. Ja se izvinjavam. On je izmislio ovo. Da. Ne, ovo kao koristan savjet. Ali, brate, ovo, to je, vidi, slobodno za sledeći put, biraj velike pevače, biraj recimo... Zdravko Čolić. Zdravka Čolića, biraj recimo... Zdravka Čolića. Harija... Pa opet Zdravka Čolića. Harima Tahari recimo pesmu. Velike pesme. Biraj jer to tebi priliči. Molim još jedan. Hvala puno. Bravo Žile, bravo Žile. Hvala ti, Deki. Majstore... Dejane, samo da kažem, Žiko. Pošto vidim nešto bježiš nam od te kolegice naše, od mlade si stalno nešto fataš nogu. Pa nije tu mu žena. Pa zato ti kažem, kad budeš ronio, pregledaj dobro crijeva. Ja supruga tu, jeste. Tu je, eto je u gledalište. Staj, kako se zove gospođa? Marija. Marija, pozdrav, ništa, nemoj se kilate. Žiko, sve po kontrolu. Samo da gleda tamo onaj, jesu crijeva skinuta s onih boca. Neće, on na dah roni čoveče. On po 4 minuta zadržava dah pod vodom. Pite ga koliko je pod vodom. Evo, izvini, Jane, što sad ja insistiram na tome. Nikakav problem, ja volim da pričam o tome, samo ne znam, imamo dovoljno vremena. Imamo, samo pričaj. Reci, koliko možeš? Mogu 40 metara da siđem na dah. I da se zadržim i da ulovim ribu i mogu da izdržim nekih 3-4 minuta. Slušaj, 3-4 minuta može bez vazduha. A lal vera. Što znači da, pošto obično pesme traje oko 3,5 minuta, on jednu pesmu može otpeva iz jednog daha. Gospođo, možete li... Uzme vazduh i izduva. Da li gospođa ovo može potvrditi, je li ovo istina? Istina, bravo. Istina, bravo. A lal vera. Hvala puno. Hvala, ja se nadam i gotovo sam siguran da ćemo se vidjeti u sledećem krugu. Izvoli. Tamara, čekaj, gde ćeš ti? Čekaj, Lutko. Čekaj. To sam. Sad ćemo da vidimo kako pevaš kao jedna žena ostvarena, je li tako? Sad ćemo da vidimo da li se nešto promenilo. Ajde nešto za mene, smisli nešto. Ajde, recimo, za mene neku pesmu, ono što ti voliš da pevaš. Hoću. Koju? Nešto od Cece, na primer, ti voliš Cecu. Ja volim Cecu. Koju pesmu, recimo? Orkestra. Nismo se dogovorili, ali evo možemo... Pa i odmah kaži koju voliš. Na licu mesta. Ajde, reci. Neću dugo, ali može? Neću dugo. Na primer. To je tužna pesma mnogo. Neka je, ali lepa pesma. Lepa pesma. Neću dugo, ajmo! Neka je. Ajmo! Kupi mi kartu u jednom smeru.
one, nemoj dugo. To je to! A, bravo! Ma, Tamarice! To su bravo, te! Tamara. Specijalne jedinice. I orkestar je specijalna jedinica muzička. Bravo, bravo, momci, na keca ovakve pesme. Bravo, Tamarice. Hvala. Ha, tako je. Izvoli, pridruži se svojim kolegama. Mi idemo dalje, čeka na sledeći kandidat. Da vidimo ko je. Ja isto osjećam i mađarski čardaš, isto i srpsku narodnu muziku, srpske stvari, ili bilo da je to rok, ili... Ja bih rekla da nosim, u stvari, da mi u venama teče muzika celog sveta. Ti si jako davno učestvovala na jednom takmičenju ovog tipa. To je bio Trikadur, je li tako? Trebala sam da učestvujem. Trebala si ja. Da. Zvali su me više puta, međutim, to je bio tada kad sam ja sveže otišla za Nemačku. I odlučila sam se za muža, za ljubav. Bravo, Žuža. Tako da se nisam odazvala pozivu, nažalost. Ali nikad nije kasno, tako? Mali, mali, meni toga fali, latinice atmosferice. Mali, mali, meni toga fali, gastodaske bebice. Inače, to što sam postigla sa tih, da kažemo, 20 godina u muzici, isto bilo nešto prelepo. Zašto ste zaplakali na ovom intervju? Mislim... To naravno budi emocije u meni. Da. Jer je zaista 20 godina proteklo, kao 5 minuta. Da. I bila sam nekako neodlučna. Da li ja možda još nešto da tražim u svetu muzike ili skroz da se povučem, to je prošlost. Ali naravno, želje uvek ostaje. Yes. Mislim, to što čovek voli, to ostaje u nama. Ja sam mala gardava, crna tvoja cikanka. Ja sam mala gardava, crna tvoja cikanka. Ja sam mala gardava, crna tvoja cikanka. Ma ja sam mala gardava, crna tvoja cikanka. Dugo sam mislila da jeste kasno i previše sam razmišljala o tome šta će drugi reći, da sam ja još dobra, kako će ljudi reagovati, ali sa 40 mi je to skroz postalo nebitno. Dobro večer, želim svima. Dobro večer. Zovem se Žužana Sekereš, dolazim iz okoline Graca i jako sam srećna što sam sa vama večeras. Žuža, Žuža, je se kaže juno potkivano ili ođvođ? Kako se kaže? Jedno i drugo, zavisi šta želite reći. Dobro večer. Može i tako, dobro večer. Ju eštet kivanog. Kako? Ju eštet kivanog. Ju eštet kivanog. Jesam dobro rekla? Perfektno. Znači, stvarno sam poliglota, skroz sam. Dobroveče, draga Žuža. 20 godina se aktivno ne bavite pevanjem. Razlog? 20 godina? Jeste. Uopšte? Pa, pevala sam ponekad u vrtiću, pošto sam vaspitač. Ali profesionalno ili, da kažem, neki nastup ili tako, ne nikako. Pa to je velika šteta. Pa... Hvala. Jeste. Nedostaje mi zaista muzika, tako da... Ali moja greška je bila. Nikad nije kasno. Nema tu moja greška. Ničija to nije greška. Nikad nije kasno. Za večera ste odabrali veliki zalogaj. To je pesma Killing Me Softly od Roberte Fleck. Jer pevate verziju Roberte Fleck ili Fugees? Pa nijedno ni drugo, ali možda malo više vuče na drugu verziju. Aha, na Fugees. Pa dobro, to je veliki zalogaj. Slušaj, u stvari sad ćete... Ja jedva čekam. Ja jedva neki čekam mix da bi rekla da je. Jedva čekam da vas čujem, tako hvala da vam želim svu sreću. Hvala vam puno. Srećno.
Sastav, ja vas molim jedan veliki aplauz za ovaj sastav koji može sve da odsvira. Bravo. Meni se mnogo dopala ova izvođenja, ove numere iz jednog jedinog razloga što ste to doneli na svoj način. Tako je. Znači, onako baš autentično. Neverovatno, to smo Mari i ja pričali, imate baš ono američku boju. Hvala. Neverovatno. Divno, Žuža, bravo. Bravo. Hvala vam puno. Enise, izvoli. Zaista je
zaista je predivno. I od, recimo, od Gaz Gaz, preko Ja sam mala garava do ovog, ovo je fenomenalno. Jer snaći se u svim tim žanrovima i na kraju krajeva ovo je engleski i pjevamo nešto što, je, što nama nije, jel tako? Maternji jezik, da. Da, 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 što nije nama svojstveno. Ovo je fantastično. Svaka vam čast, mislim, nemam, hvala nemam vam što... Puno. Sve ostalo je viška. Da, hvala vam. Mare, izvolim. Pa ja imam potrebu se ponovo upoznam sa, sa Žužom našom. Drago mi je, ja sam Čike Mare Žuža. Da. Ovaj, ubedljivo najbolje izvođenje do sad. Mislim, ali kao da sad... Hvala vam puno. Do sad smo se malo igrali, malo sam vam se sakrila bila. A sad ću da vam pokažem zapravo ko sam ja. Ovaj, mislim da je sad ono, bukvalno cela Mađarska ponosna, Srbija sigurno, Nemačka takođe, pretpostavljam da i Austrija, tako da... I mi. Ovo, i mi smo ponosni, da, definitivno. Ali svaka čast, stvarno. Hvala vam puno. Bravo. Bilo je sjajno. A sada idemo na jedan sjajan duet i sigurna sam da se Miloš jako raduje. Tako je, Miloš Brkić, Miloše. A, vidiš kako specijalna jedinica, sve zna, koji mikrofon da uzme. Ništa ne treba da im pričaš. Samo ih pustiš na scenu i daš mu mikrofon i stvar je završena. A ovde će biti tema ove specijalne vežbe, mogu tako da nazovem. Specijalna jedinica, specijalna vežba. Sve specijalno večeras. Tako je, Žuža, ti se prilagodi ovom tempu. More, tuge, Saša Matić i Severina. Jo, još jedna lepa pesma, jedan divan duet. Miloš i Žuža. Tako je. Kako pevaju specijalne jedinice Zvezde Granda. Ko maslačak dahom vetra, srce puklo je, a za tobom ludo duplo je. Bol duboka kao bezda, sada mrvi me, mesto tebe noća skrli me. Tako mi nedostaješ, da mi usne dotakneš, da odagnaš ovu bol u grudima. Ne mogu ja dalje bez tebe, živeti u moru tuge, pisati kraj neke druge, da mi je samo da ti čujem glas, da u njemu nađem nadu i da nađem spas. To je naš Miloš. A kako, ali ja ću ga prozovem sad. Da viš kako prvi... Naravno, jak da peva jedan. Ovo je Saša Matić. Cala je težak za pevanje. Jeste, jeste, ali Miloš je to donao na svoj način. Da, da. Sad će imao Žužu, Žuža je dobro. Da, jeste. Mislila sam da ću moći, novi budem ja, da za ljubav ima vremena. Koliko ti neko znači, kao meni ti, srce shvati kad ga izgubi. O kako mi nedostaješ, da mi usne dotakneš, ovu bol u grudima. Ne mogu ja dalje bez tebe.
Miloše, kako je tebi sve ovo zvučalo? Mnogo lepo. Ovo je bilo, bukvalno što se kaže, na keca. Na keca, tako je. Tako da snašli smo se. Je bilo okej, ljudi? Odlično! Još jednom bravo za Žužanu, svaka čast. Bravo i vama. Žužana, izvolite. Žiko, pretpostavljam, Miloš mora da zauzme ovo mesto na centru i da se predstavi. E, pa on već zna, vidiš, vidiš šta radi specijalac. On se već zagovara. Bravo! Specijalne jedinice Zvezde Granda. To nisu sve Zvezde Granda, nego posebne jedinice. Navežbane, uvežbane. Čuvaju decu na svadbama, zabavljuju mladu i mladoženju i kuma i pijane goste. Sve sređuju. Znači, najbolje jedinice. Seku pečenje. Seku pečenje i ljušte papriku. Nikad ga problem nije. Pomažu kuvaricu. Šta još ima? Šta radite? Sve kaže, bravo za specijalne jedinice Zvezde Granda. Jeste se dogovorili? Otprilike. Ajmo, prži! Mi ćemo jedno ovako za našu dušu muzičarsku. Ajde. Što mi volimo, probat ćemo. Ajde, to je ono za fajno kad završimo sve. Da. Samo muzičar i konobari ostanu i tu je najraš. Tada je najraš. Ajmo, momci. Otkad te nema, ko beskućnik luta, po ulici skuplja opalo granje, da zagrejem dušu koja je prazna, a nadeja ima sve manje i manje. Otkad te nema, ko beskućnik luta, po ulici skuplja opalo granje, da zagrejem dušu koja je prazna, al nadeja ima sve manje i manje. Sve do jutra neka se svira vaša me pesma do bola dira. Ja plaćam svima, točite vina, danas je ona dobila sina. Ja plaćam svima, točite vina, danas je ona dobila sina. Ako je tražite drugovi svirači, dušu mi otvorite, naći.
vam više. Bravo, dečko. Miloše, ozbiljan si gospodin. Ozbiljan. Je bilo bravo, bravo, bravo. Upravo tako bilo. Kako te je skinuo? Ja odavno nisam čula. Ja odavno nisam čula lepšu boju glasa. Hvala ti, Ana. Hvala tebi, Miloše. Savršen je. Šta god da otpjevaš je to. Eh, kakav je oficir. Divna boja. Ozbiljan, ozbiljan gospodin. Inače, da znaš, Tijana, da mislim da niko ne zna više pesama od Miloša. Bravo, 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 jeste. Bravo i za sledeće kandidata, je li tako? Bravo! Imao sam dosta susreta sa studijima i sa ovim, ali kao klinac, ono, kao gluma i to. Tako da odatle imam neka iskustva, ali nikad nisam bio na nekom intervju. Oko CV sam uživo. Jeste dobro? Pa bio sam i bolje, ali dobro je. Dobro, jeste na putu do Košutnjaka možda svratili neku radnju i kupili neki alat? Teo sam da svratim, ali žurio sam da ne zakasnim na probu. Duša moja, ti umorna si i bez tebe ti ležaj sprema na nekoj zvijezdi što se gasi. Ja tražim svjetlost koja nema. Počeo sam amaterski u KUD-u, to je KUD jedinstvo. I tu sam igrom slučaja sam počeo da sviram kontrabas. Petar Spasojević. Dušanovac, Čubora. Dobro večer, Petre. 61 godina. Još malo pa penzioner. Ah, a ako ste mladi duhom, nikada penzioner nećete biti. Duhom nikad nećemo klonuti. Naravno, i ne treba. Arlo più piano, a vieni più vicino a me. Voglio sentire gli occhi miei dentro di te. E nessuno sa la verità. È un grande amore, mai più grande esisterà. Mislim da sam bio neozbiljan malo. U nekim važnim stvarima, neke stvari sam suviše olako shvatao. Sad mislim da bi to malo držao bi se malo čvršće nekih principa koji su potrebni da bi mogao da izdržim život do kraja kako treba. Dobro veče svima. Dobro večer. Dobro večer. Petar Spasojević. Drago mi je, Enes Begović. Čuo sam mnogo lepih stvari. I ja sam malo prije. O vama, sve najbolje. Ja ću ovako, sve ćemo da razgovaramo ovako. Ovako je najbolje. Da. Petre, gledao sam ovo što ste vi radili do sad. Ja sam fasciniran vama. S obzirom da smo mi vršnjaci. To je broj jedan. Delujete mlađi. Hvala lijepo. Ja sam oronuo malo. Niste. To je otprilike, tu je to negdje. Međutim, ono što je mene dojmilo je način na koji vi to izvodite, taj glas koji ima takvu ekspresiju da ja to nisam još dugo čuo. I mislim da ste vi jako u životu pogriješili. Ne znam šta ste radili. Malo sam ovo čitao, mene ovo ne interesuje. Ovako ću ja sklon da ne gledam šta je bilo, šta nije bilo. Međutim, ono što je sigurno, trebali ste da se bavite ovim poslom i to bi bio pun pogodak. Je li tako? Što bi rekli, c'est la vie. Tako je. I samo bi volio da čujem šta ćete mi večeras otpjevat nama u stvari svima i da ja budem zadovoljan. Večeras ćemo da pevamo jednu pesmu koja je, pa ona nema cenu.
Vredi ova suza. Vredi svaka. Svaka žile. I dragi Bog, to sve gleda. Eno ga Tesla. Eno ga Tesla. Eno ga Tesla. Ja sam Thomas Edison, drago mi je. Okej. Okay. Ja se lijepo osjećam. Hvala, Enesi. Mara, izvolim. Pa ja ću ostati dosadan ovoj emisiji, pa ću reći bravo, bravo, bravo. Hvala, Mara. U četvrtak rano... To mi kaže šta je bilo! Prodali smo seno... Uzeli pare. Pare, uzeli džep. A u petak rano... Šta je bilo petak? Plakali smo zajedno... Što? Plače tata, plačem ja, plakali smo oba dva. Plače Žika, plačem ja, plakali smo oba dva. Teško je kad se voli, kad ostaneš sam. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Da je ovako časlon, da ne gledam šta je bilo, šta nije bilo. Međutim, ono što je sigurno, trebali ste da se bavite ovim poslom i to bi bio pun pogodak. Je li tako? Što bi rekli, c'est la vie. Tako je. I samo bi volio da čujem šta ćete mi večeras otpjevat nama, u stvari svima, i da ja budem zadovoljan. Večeras ćemo da pevamo jednu pesmu koja je, pa ona nema cenu. Bravo. To je pesma, pošto je moja supruga preminula, znači prošli put kad smo bili, bila je dobro, i sad... Situacija je takva, tako i za ćerke i za moje prijatelje i za sve koji me znaju, pevat ćemo pesmu Sve je u životu, prolazno moji druže, ili svirajte noćas samo za nju. Samo u mislima vraćam.
samo u tom svetu bio. Igrao boema, pevao i bio. Nekad na trenutak srećan sam snio, a večito tugu utnu srca krio. Svirajte noćas samo za nju, ja ću da pevam, tobojem i plaćam. Svirajte noćas kao da je tu, i ako je samo u mislima braća. Uspomenom noćas našu ljubav branim i vraćam se tamo gde sam srećan bio. Kraj prepunih čaša i ranjenog srca. Kad bih mogao ja bi voli ispio. Svirajte noćas samo za nju, ja ću da pevam, tugujem i plaćam. Svirajte noćas samo u mislima vraćam, iako je samo u mislima interpretacija obojena životom. Ne znam šta bih drugo rekla. Svaka vaša interpretacija je bila posebna, a ova zaista ima onako poseban pečat i težinu. Tijana, izvoli. Ja sam se jedva iskontrolisala. Znači, u par navrata sam se raspala. Ja vam od srca zahvaljujem na ovakvoj izvedbi. Još uvek ne mogu da se sastavim. Mare. Pa, teško uopšte pričati svaki put i bilo kad je Petar pevao posle toga. Sada i posebno teško. Prvo, nisam znao za ovo što sam upravo čuo. Primi moje saučešće, evo da kažem, saučešće u ime svih nas ovde prisutnih. I čestitam ti još jedan put na tom tvojom dostojanstvu, na toj tvojoj umetnosti, na toj tvojoj veličini i zaista... Neverovatno je ono što je Enes, koji nije znao sve elemente iz tvoje priče, da nismo imali to zadovoljstvo, te slušamo unazad bar jedno 30-40 godina, ali sam zaista veliki optimista i gledam uvek u život i gledam nekako uvek u sutra i zbog onih koji su bili s nama do juče.
I jednostavno i ti znaš da imaš zbog koga i kako i da nastaviš dalje i znaš da će sreća biti i ovostrana i onostrana ukoliko ti budeš ispunio sve to. Za moje čere. Tako je, tako je. Tako je. Apsolutno i želim da ti kažem da na bilo koji način ako mogu da ti pomognem u tome, možeš da računaš na mene. Bravo, Mare. Enes, izvoli. Petre, hvala ti na ovom. Tvoja supruga je ponosna na tebe. A mi nemamo šta jednostavno da zahvalimo što ste podelili sve ovo sa nama. Nikad nije kasno učestvovati u nikad nije kasno. Tako ja je. Samo još jednu stvar. Ljudi, ovo nije floskula, ovo je sad nešto što odavno želim da kažem i evo, meni se večeras ispunila želja da najvećim aplauzom pozdravimo tvorca ove emisije koja je prepuna emocija. Nijedan show, nijedna emisija, nijedan program na prostorima, ovim prostorima koji su jako veliki i ovo je regionalni pobjednik, ovaj ovdje čovjek, molim vas, jedan najveći aplauz. Pozdrav za Žiku. Hvala vam. Hvala ljudi. Hvala ti, Žile. Hvala ti, Enese. Neću puno ni da pričam, Petre. Hvala ti na tvojoj hrabrosti, na dostojanstvu, na toj ljubavi. I ja ću se osvrnuti na utisak kad isključimo sve, kad isključimo tu priču. Prosto da smo to, ovu pesmu slušali, da nismo bili pripremljeni za to. Zaista izuzetan nastup. Prosto jedinstven. Mnogi će ljudi ovo zaključiti gledajući na YouTube-u i ponavljajući hiljadu puta koliko je emocija iz tebe izašlo ta 3 i 3,5 minuta. Prosto neverovatno. Bravo i momci, svaka čast. Samo za najbolji orkestar na svetu. E sad, nekako trebamo da izađemo iz ove emocije koja je takođe veličanstvena, koliko i sreća. I nastavit ćemo u jednom temom koja je isto ljubav. I tebi će na sceni da se pridruži Tijana. I, dragi naši gledalci, jabuke i vino, ljubav. I neka i ovo bude pesma za tvoju suprugu. Izvini, molim te, Pero, kako se gospođa zvala? Zorica. Evo, za Zoricu jedna pesma, jabuke i vino, jedna oda ljubavi. Evo, Tijana ti se priključi na sceni. Molim, jedan aplauz za ove trenutke, da kažem. Siguran sam da naši gledalci i to kući prepoznaju. I prosto je, ljudi me sreću često i kažu mi, i neverovatno je koliko ta emocija može da prođe kroz taj televizor. Ajmo da pjevamo. Da dođe do ljudi koji imaju zaista taj senzibilitet, da je prihvate. Moramo da priznamo da nismo svi baš obdareni, slobodno mogu reći, tom empatijom i sposobnošću da osvetimo i tuđe emocije. Koliko je i radost, toliko je i tugu. Ali... Ljubavi moji. Dok ovo pričam, ovo je radost u meni. I toliko sam radostan što nas ima toliko. Toliko sa emocijama i ovi ljudi koji nas gledaju i mi svi zajedno. Nekad pomislimo da je svet otišao negde u nekom drugom pravcu, da je se okrenuo svet, da je đavo uzeo sve pod svoje.
E, ova emocija je istina. Da to nije tako. I svi vi koji gledate i da znate da smo u većini, ima nas mnogo više i zato smo najgledaniji. Eto, ovo je radost. Vraćamo anđele. Ovo nije tuga, nego prosto moja radost iz srca, jer sam zaista srećan što sam deo ove emisije i što mogu da delim s vama i radost i tugu. Bravo, Žiko! Hvala, Žiko. Na najiskreniji mogući način. I ovako javno da svi vide. Eto, to je to. Evo mi ga, Mare, moj. Zagrli ga i od mene. Oj, ljuba, ljuba, ljuba. Vredi ova suza. Vredi svaka. Svaka, Žile. I dragi Bog, to sve gleda. I aj sad pevaj. Aj sad da pevamo. Ja, pevat ćemo, naravno. Naravno, i hvala ti, Bože, na svemu i na ovim trenucima. I mnogo sam ponosan što smo deo, da kažem, ove časne sfere i ove emisije. I mnogo sam ponosan što smo najgledaniji, a najgledaniji jesmo zato što postoje ljudi koji ovo prepoznaju kao iskrenu i pravu emociju. Hvala vam, dragi ljudi. E, sad se vraćamo na meni davno i dragu 83. četvrtu jabuke i vino. Ja sam tada otišao u vojsku. 82. Druga, tako. Ja sam 83. otišao u vojsku i ovo mi je bila omiljena pesma. Ja sam krenula u školu. Ajmo, jabuke i vino, Petre. Ja sam još bio mali, ono. Prepečen tost u bašti mesec je žut i laste zbog je ženaju a mi se vrtimo u krug. Dobro večer, draga, kažem ti, lijepa si ko Bog. Zašto žudeš kada patim bez milovanja tvoj? Sad spara ću te ja i sanjaj da plane zvijećaš ja u snove utonimo do dna. Lepoto, ajde usreći me malo što pre, bez nas je ovo veče stalo za gre. Iz vezera su lepo nebu baš sve, jer ovo naša treba ne bi. Zašto žuriš kada patim bez milovanja tvoj? Sad spavaj, pokrivat ću te ja i sanjaj da plame svijeća sja u snove utonimo do dna. Lepoto, ajde uzdrži me malo što pre, zbog nas je ovo večer znalo za ne. Izvede nas sve po nebu pa sve iz ovog našeg gnezda tjeti. Čast pevati sa ovakvim pevačem. Jeste velika čast i velika čast što ste deo ove emisije. Hvala vam, Petre, puno.
Hvala i tebi, Tijana. Hvala, hvala. A mi sad očekujemo sledećeg kandidata. Što bežiš toliko? Pa staneš malo ovako. Aha, može, evo da se slikamo. Čekam, da se slikamo i da čekamo sledećeg kandidata. Aha, ajde. To, to. Ja inače nikad nemam tremu, nije mi problem izaći ni pred 1000 ljudi, ni pred šatorom od 2000 ljudi, ni nigde mi nije. Ni ali sada imam veliku tremu. Vi ste jedva punoletni za ovu emisiju što se u krajnjoj liniji vidi. Jeste. Sjajno, da. Vidim da imate brojnu podršku. Jeste, to je moj suprug, Nikola Tesla, bubnjar. Nikola Tesla! Ja! Električar. Srećo! Srećo, srećo moja, koliko te želim ja. Tugo, tugo, najtužnija, idi bez traga. Mi smo jedna muzička familija, da, muž i bubnjar, ja sam pevačica, ćerka svira flautu, evo peta godina. 15 godina sam igrala folklor, s tim da sam 5 godina bila vokalni solista. Radila sam sa tamburaškim orkestrom, sa narodnim orkestrom, sa zabavnim orkestrom. Recite mi, samo mene interesuje, kako vam je lakše, bez mikrofona da pevate ili sa mikrofonom? Sa, okay. sa mikrofonom. Okej. Okay. Okay. Mada nije problem ni bez mikrofona. Koliko puta se desi na nekim svirkama u društvu da gosti kad je već Fajrunt traže, a mi smo već sve pogasili, nije problem da se otpeva i bez mikrofona ništa. Ma nego šta? Profesionalci, naravno. Opet bih te otela od ljudi vremena, od ljudi vremena. Noći s tobom probala, ne bih ti odolela. Zamislila sam da sa ovom emisijom zaokružim to neko svoje bavljanje muzikom. Dobro veče svima. Dobro veče. Ja sam Ana Tesla, dolazim iz Šida i imam 41 godinu. Dobro veče. Ko će da se obrati? Dobro veče, Ana. Znači ja se obratim. Dobro. Tiče. Dobro veče. Ti si pod utiskom. Ja sam pod utiskom, znači ja sam jedva ovo preživela ovog prethodnog takmičara. Svi smo, verujte. Ja sam ono iskrena. Udati ste za bubnjara Nikolu Teslu. Jeste. Ja sam Toma. Pa, moguće. Inače, čovjek se bavi strujom, ali stvarno. A čovjek se bavi strujom? Električar, da. Kako, čoveče, pa... Više, ništa nije slučajno. Ništa. Zašto ste se odlučili tako kasno? Kako mislite kasno? Kasno ste se odlučili da pevate. Pa pevam već 20 godina, nisam... Nije pa dobro, ali kasno. Mislim na profesionalno. Pa eto, nisam imala neke ambicije sve. Nije bilo struje. Nije bilo struje. U tom zecu leži grb. Ili da, nije bilo struje. Nije bilo struje. Nije bilo struje. Eno ga Tesla. Eno ga Tesla. Eno ga Tesla. Ja sam Thomas Edison, drago mi je. Okej. Ana, šta ćemo da čuti? Aha, skitnica od Jasne Zlokić. Skitnica od Jasne Zlokić, da. Divno. Jer ja sam skitnica. Super stvar. Ne drži me već. Vi niste skitnica. Sudeći po onom šta ste sve preživeli do sada, da čujemo skitnicu od Jasne Zlokić. Izvolite, u izvedbi Ane Tesle. Izvolite. Nikolince. Kako? Nikolinca. A, Nikolinca. Lomi mjesec iznad grada, u noći se se gube. Pod prozorom lišće šušti, dok me tvoje ruke ljube. Sve je zbilja lijepo toplo, blagi dani bez trezore. Ti me diraš, ti me ljubiš,
Bravo, Ana. Vetar ili Mirna Luka? Mirna Luka. Mirna Luka, jer dobro. Ja sam skitnica ledežina. Nastavi, nastavi. Nastavite, nastavite. Nastavite. Ana, kako se kaže, ako Teslina supruga, Tesli? Teslina, Teslina. Teslinica. Ne, to možda u Bosni i Hercegovini, ovde se kaže ti, Teslina. Pa ti si napravljena u Bosni i Hercegovini, izvini. Ja sam u Sarajevu, to je tačno. Ne, Teslinka. E, može i Teslinka. Šalimo se, pošto nam je ovde Tesla gleda nas nešto, da nam ne isključi struju, da mi pređemo na ovo. Ovako, prvo da te pitam, zbog čega si do sad pjevala narodnu muziku? Jedno konstruktivno pitanje, izvinjavam se. Pa zato što već 20 godina uglavnom pevam narodnu muziku, ali ima nekih blokova sa zabavnjacima. Ana, ali vjerujte mi da vam ovo puno, puno bolje leži. Moje subjektivno mišljenje. Pa ajde, želela sam da isprobam i to, pa... I nastavi ovako. Bažem, hvala. Da nastavite sa isprobavanjem. Sigurno. Da. Slažem se sa kolegom Enesom da vam mnogo više leži ovaj, pop muzika nego narodnjaci. Eto, samo ću da vam dam tu sugestiju, ukoliko produžite da se bavite pevanjem. Dobro, hvala. Hvala i vama. Mare, sugestija, sigurno. Ja se potpuno slažem sa Angijem, ovaj, a mislim da smo mi to i komentarisali već. Ja lično mislim da je ona tipičan pop pevač. Moram da kažem, sjajan ti izbor pesme, predivna je pesma i bila je sjajna i pozadina i ja sam na trenutak malo stvarno odmorio. Bili smo malo na moru, da. Maja, malo. Da. Ovaj, ali mislim da ti je ovo ubedljivo najbolje do sada izvođenje. To je moje isto mišljenje. Tako da znaš, da, mislim da si na pravom putu. Bravo, bravo, bravo. Bravo, Ana. Nastavljam put. Sad ćemo da imamo jedan... put negde u 80, koja je to godina bila, Dara Bubamara, 91. druga, kao led, kao žar. I tri pevača. Tako? Ljub Aličić, Luis i Bora Čorba. Tako, a šta ćete, ti ćeš sve? Ja ću da budem Ljub Aličić donji i Riblja Čorba ću da budem. Gornji. Slobo Đurković, molim. Ajmo, Slobice, ajmo. Ajde, izvoli. Ajmo, momci. Kao led, kao žar, kao moga srca da, kao ljubav što kraj mene ide. Ideš ti, idem ja, idem cela družina, nek nas ljudi sada srećne vide. Kao led, kao žar, kao moga srca da, kao ljubav što kraj mene ide. Ideš ti, idem ja, ide cela družina, nek nas ljudi sada srećne vide. Kad me ljubiš, ti me ljubiš kao zora, kao sad, s tobom mi je uvek sunčan dan. Kao more u mojim očima, baš je takva ljubav u nama. Kad me ljubiš, ti me ljubiš kao zora, kao sad, s tobom mi je uvek sunčan dan. Prvi, drugi, treći, četvrti glas. Sve, sve, sve. Idemo čorba sad. Srči mrak, skida frak, sa od svile meseca. Slatka si, ko srce naranđe. Odlazim, dolazim, ne znam gde se nalazim. Dan i noć, ko da se ne vole. Srči mrak, skida frak, sa od svile meseca. Slatka si, ko srce naranđe. Odlazim, dolazim, ne znam gde se nalazim. Dan i noć, ko da se ne vole. Ajmo! Kad me ljubiš, ti me ljubiš kao zora, kao sam. S tobom mi je uvek slučan dan. Kao more u mojim očima, baš je takva ljubav u nama. Kad me ljubiš, ti me ljubiš
kak je sloba, gospodin Grega. Ma, savršeno, savršeno. Bravo, Ana. Ana, hvala, izvolite. Hvala vama. Sloba. Slobice. Slobica. Molim, ostani tu, mili. Bravo, Boro. Pa samo ja nisam pevala. Bravo, Boro. Ti će, evo, poslećeš ti. Neću. Što? Ne, pa tako. A, dobro. Pa, pa čekaj. Čekaj, sad ću vidjeti. Gledaj ovo. Vidi mi slobu kako mi izgleda Mare. Pogledaj kao engleski Schneider, bre. Vidi ga. Slobo, čekaj, stani. Slušaj ovo. Ja ne mogu. Hoću da mi opevaš. Pa, dedi, bre, odakle ti ideja? Odakle je ovo, majke. Ja slobu volim, majke mi. On je pun duha i često se ovako šalimo. Kako ne? I nisam mogao da odolim da primetim. Stvarno ti je styling top. Hvala lepo. Majke mi, evo. Možda ješ na svadbu takav da pevaš. Majke mi, moderno. Hvala puno. Čekaj, čeža, stani Brkić u smiri. Ne znam što će da kažem. Hoću da mi pevaš sad, pusti, ovo je bilo fenomenalno. Dobro. Pokazao si sad svoj talent. Pevaš prvi, drugi, treći glas, sve, sve je bilo top. Seksta, kvinta, maj, šest. E, sad ovo. Čekajte, čekajte, smirite se. I maj i juni. Sad neka se skine, kaže. I maj i juni. Slušaj, slušaj sad ovo. Daj mi jednu pesmu. Daj mi jedan narodnjak, neki ozbiljan sad. Idemo nešto ko Sidbu, sad idemo od Bore, dole malo do Kopavnika. Šta? E, to. Ko si tata, ko sim ja. Bravo, bravo, bravo. To, Mili, može na engleskom to. Kako se kaže to? My then, then my. Na primjer. Na primjer. Ko si? Ohoj! Ko si tata? Ja ne mogu. Ko sim ja? Kosili. Kosili smo oba dva. Oba dva. E, da. Aj, orkestar, može kosi tata. Oba dva. Seno. U ponedeljak rano kosili smo seno za specijalne jedinice. Kosi tata, kosim ja, kosili smo oba dva. Kosi Žika, kosim ja, kosili smo oba dva. Kosi tata, kosim ja, kosili smo oba dva. Kosi tata, kosim ja, kosili smo oba dva. Ajmo, orkestar! Čevaj, samo za vas specijalno. Utorak rano sušili smo seno, a u sredu rano plastili smo seno. Joj. Plasi tata, plasim ja, plasili smo oba dva. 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 Jel ima četvrtak, petak, subota, nedelja? Ima sedam strofa. Nemoj, daj, da vidimo šta je. Stop, stop. Stop. U četvrtak rano prodali smo seno. Pare, uzeli u džep. A u petak rano šta je bilo petak? Plakali smo zajedno. Što?
plače, tata, plačem ja. Plakali smo oba dva, plače Žika, plačem ja. Plakali smo oba dva. Plače Žika, plačem ja. Plakali smo oba dva, plače tata, plačem ja. Plakali smo oba dva. U subotu rano oko šest popili smo seno. Bilo malo suvo, ali dobro. U nedelju rano, kaže Brka, mora da ponovimo. Plakali smo zajedno. A sad ti ako smeš, Žiko. Plače Žika, plačem ja, plakali smo oba dva. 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 Sad mi da pričamo kakva je ovo emisija. Nema šta da se kaže. Ej, kad čovjek dobro misli, Bog mu pomogne, pa se dese ovako fenomenalne stvari. Nego smo pomešali, plakali smo dva put. Pa nije bitno što ste plakali dva put. Nema veze. Htjeli ste da mi plakanje izbacite iz pesme. A vidi. Ne može. A ne može, znaš što je cena sena mnogo pala, pa je tužno. Jeste, devaluirao sena. Znaš šta, ja vam obojici želim, pre svega videlo se zašto ste vi specijalne jedinice Zvezde Granda, tu nema govora da se priča. Bravo, bravo, bravo. Bravo, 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 dobro, dobro. E sada, ja želim... Da. Dragana, nemoj da se ljuti što njih. Ja ne da se ne ljutim, ja njih obožavam, oni znaju. Oni znaju, oni znaju da ja njih obožavam. Bravo, tako je. I oni znaju da ja ne mogu nikad da se naljutim. Ali si pomogla mnogima od njih da svoju dikciju poprave, zaista davala si primer. I da kosimo seno, tako je. Apsolutno. Znaš šta, ja vama želim da vi ovu pesmu pevate i posle US Opena. Kad se bude proslavljala titula. Daće Bog. Daće Bog, hoće sigurno. Ali daće nam i poslednje kandidata za večeras. Bravo. E, sad ćemo da vidimo ko je. Bravo. Bravo, deco! Bravo, momci! Hvala, hvala, mladino! Bravo, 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 momci! Ja sam završio muzičku srednju vojnu školu u Beogradu, ovde preko puta Partizanovog stadiona, vojna gimnazija. Kasnije sam radio svoj posao u vojnom orkestru. Ja bih samo još par reči, ako mogu da dodam. Supruga me je prijavila za ovo takmičenje na 35. godišnjicu našeg braka. Bravo, bravo. Bravo i za to. Ja moram da primetim... Lepo čestitka. Dok svako bira svoju stranu postelje, sve dublije jaz. Još dvoje bi u sredini mogo da se budim pored. Mi smo muzička porodica. Moj stariji sin je već dosta poznat bubnjar u beogradskim i srpskim krugovima. Vidim da je vaša porodica muzička porodica. I to je posebno interesantno. Vas pitam, vojska ili muzika, ili to ide jedno s drugo, ili kako već? To ide jedno sa drugim. Jednostavno, posle osnovne sam otišao u vojnu školu i kasnije sam i studirao muziku ovde u Beogradu. Jedan instrument koji je klasičan instrument, horno sam studirao, ali sticam okolnosti, kasnije smo malo i pevušili, svirali gitaru sa suprugom, sa decom i takođe se bave muzikom i to je nešto najdivnije, ja mislim. Sve što sam joj reći hteo, uzuki je rekao njoj, a u sve su šaputale,
sagapo, sagapo. Sve što sam joj reći hteo, uzuki je reko njoj, a usne su šaputale, sagapo, sagapo. Ja bih bio zadovoljan da prvo da korektno, ako se pojavim u emisiji, da ovaj, te neke pevače koje sam ja izabrao, prema kojima imam senzibilitet i ovaj, čije bih pesme ja mislim mogao da iznesem, volio bih da to korektno izvedem. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Dobro veče, zovem se Miša Šikman, dolazim iz Beograda, iz mog i Maretovog ceraka. Tako je. I ovaj, šta još reći, sve vas pozdravljam, želim vam da uživate večeras. Šta još reći, a ne zaplakati. A ne zaplakati, da. Moram dok ne počnete da me pitate nešto, samo da... Ovaj, prošli put sam dobio kritiku od supruge, znači nisam pomenuo... Pošto sam sa svojom službom bio na Kosovu i Metohiji, znači pozdravljam sve ljude sa Kosova i Metohije, iz Prištine, Kosova Polja, i to je bila obaveza. Eto, to bi bilo to. Hvala. Mišo, dobroveče. Kako ste? Dobroveče. Kako ste večeras? Odlično. Dobro. A vidi se. Da. I gledao sam... Šta se de... Mikrofon, čovjek ima karmin. Da, naustimo. Ej! A možda on stavio šta? To ba jeste. A možda, evo kaže, Brkić. Sad smo mu propastili nastup. Ne bre, kaže Brkić, možda on stavio čovjek, bre. Gdje je supruga? Je li ovo sigurno od mikrofona, gospođo? Eno, gotovo, jel' le? Mišo li... Jel vam tu starije dete? Mišo li Mišo? Mišo li Mišo? Ženom bio sam dobar, ne boj se. A znate šta je najbolje? Najbolje što ja ovo neću da isečem. Ovo će da stane u emisiji. I gospođa što je rekla. E, sad možemo dalje. Tako da mi nismo sigurni. Mišo, da li je ovo bilo na mikrofonu ili si ti, ne znam ja, jer ti si tamo supruga ovdje, ti si otuda izaš. Nek ostane tajna, je. Opa! Nije, Mišo je rekao, više put. Sačuvaj tajnu, ljubavi moja. Opa. Nikom ne reci. Ništa, nemoj dalje, dobro. Miša bi prevario suprugu eventualno s mikrofonom. A šta ja trebam sad da radim, pošto si ti najavio da ste iz istog kraja... Kapetan i ti, šta ja trebam sad da govorim? Da ga pitaš šta će da peva. Jel mogu ja da pozdravim Čika Mišu? Aha. Čika Mišu, jer ja znam Čika Mišu Šikmana, on je Šiletov ćale. Dorečite, ja. Tako je. Šile Bubnjar, inače svira po raznim nekim bendovima u Beogradu i po Srbiji. Dobro. Tako da mi je mnogo drago da sam vam u žiri uvečeras. Hvala. To znači bit ćete kritičniji. O da, šalim se naravno. Rekla je meni, kaže, odmah ću ga izbaciti. Nije tačno. Ja mislim da je to za roditelje najveće sreće, kada kažu ovo je čale od... Da. Kada dočekamo da ovaj, nas prepoznaju po deci. Mislim da je to... Mišo, malo da te opustimo. Tebi ne treba, ti imaš iskustvo u ovom, tako da ne treba tebi nešto pretjerano. Evo ovdje sam pročitao večeras pjesma Tome Zdravkovića. To znači, mora ovo da bude nešto dobro, je li tako? Pa ja se nadam, pevao sam zabavne pesme do sad, ova pesma mi se jako dopada i mislim da mogu lepo da je otpravo. Ja mislim da ti to možeš iznijeti sigurno, jer s obzirom na ono što sam čuo na interpretaciju koju si imao u dosadašnjim krugovima, mislim da je Toma Zdravković nešto tebi pomjeri. Sad ćemo i tebe vjerovatno ružiti, treba što nisi pjevao do sad Tomu Zdravkoviću, ali nema veze. Ajde da čujemo, koja je pjesma, Mišo? Tužno let. Ali zato veselo proleće. Ali će tebi ide radite. Bravo, Mare. Bravo, Mare.
sanjali kraj mora i sanjali snove, a more ko more, nemirno i plavo, kao kosa tvoja, kao oči tvoje, a more ko more, nemirno i plavo, kao kosa tvoja, kao oči tvoje. To tužno leto. Evo već je jesen, a tebe još nema. Sigurno si negde novu ljubav srela. A ja sivu jesen, zamenik za leto. Pa proklinje more i to tužno leto. Sad ćemo odmah da čujemo Enesa, da li ćemo kritikovati Mišu što do sada nije pevao ovakve pesme? Pazi, kritika je dobronamjerna, ako je kritika kako treba na mjestu, onda je dobronamjerna, je li tako? Međutim, nemam razloga da kritikujem. Jedino što bi ukazao da to znači pola stepena ili ti žargonski rečeno pola tona visočije bi bilo puno ljepše, je li tako? Znači, iz originala sam treba. E, i to je to. Mislim, ali nije nikakva zamjerka. Odlično je ovako i iz daljine odavde s naše pozicije jako posjećaš na brata pokojnog Tome Zdravkovića, da. I večeras mi je ovo, meni barem, je super. Ja se lijepo osjećam. Hvala, Enese. Mare, izvolim. Pa ja ću ostati dosadan
ovoj emisiji, pa ću reći bravo, bravo, bravo. Hvala, Mare. A ja ću reći, Mare, mislim da je to deplasirano. Mislim da se ponavljaš već. Čika, Mišo, divni ste bili. Bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo. Bravo, Mišo. Odlično. Hvala, Žiko. Odlično je bilo, odličan izbor pesme. A tebi će se pridružiti ova lepa dama pored mene, kao da je došla iz crtanog filma, na primjer. Slobica mi izgleda kao engleski Schneider. A šta si ti rekao ovo novo? Ona Tara i Žikine dinastije, znate li? Može, može. Čekaj, čekaj, sedi, polako. Meni je više kao Sara Kej. To mi se više dopada. Sedene, si gledala Žikinu dinastiju? Kako nisam, naravno. Ima ona iz Nemačke što je došla, kako se zove? Elza. Elsa. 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 Čekaj, čekaj, čekaj. Dara ima šešir kao Dara, ona slika sa spomenika. Takav šešir je. Daro, Daro. A ti si ko Žika. Moram da vam kažem da je Dragica Zlatnić takođe specijalna jedinica Zvezde Granda. Isto jedan deo te ekipe probrane od svih tih pevača koji zaista, zaista, zaista rade najbolje. I ona je po prirodi jako vesela. Sad smo mi malo na tvoji račun. Nema veze, šta? Ne ljutim se. Ja se isto često se šalim ja na svoj račun. To je šta, okej, šta? Da vam posla. Daro. Ne, Daro. Hero! Štići ću sad na scenu i to je to. Ja ne mogu. Evo, Dara za vas. Zlatice, Darice, izvoli. Volim osmeh. Volim. Volim osmeh tvoj, Antonija Šola. Ajmo, momci. Žikina dinastija i... 17. deo. 17. deo. Ajmo. Ali dalje najgledanije, brate. Krade mi te cesta, kradu mi te ljudi, svako pomalo do smjeha tvoj posudi. Iza svakog ugla stalo neko meda, da li te ukrade kada malo sreće treba. Niko nije kriv za to što te volim toliko, a osmijeh tvoj je kriv da znaš što me ozvaljaš. Volim osmijeh tvoj, a što da ti stoji, još ti pa ne stoje poljuci moji. A krine meni son, koliko sviđaš se ti, moja ljubavi. Nije krivo more, niti sol ko si, niti nebo koje boju oka tvoga nosi. Niko nije kriv za to što te volim toliko, ali osmijeh tvoj je kriv da znaš što me osvajaš. Volim osmijeh tvoj, a što da ti stoji, još ti pa ne stoje poljubci moji. A krine meni san, koliko smiješ se ti, moja ljubavi. Volim osmijeh tvoj, nosi ga uvijek, smi se samo dušu mi kri za uvijek. Krivi su mi svi i krivo mi je sve kad sam bez tebe. Krivi su mi svi i krivo mi je sve kad sam bez tebe. Energija. Zvučite kao da pevate godinama.
Bukvalno tako. Mišo, sjajno je bilo. Sjajno je bilo. Izvolite. Hvala ponovno. Izvolite, Žiko. Pa kako? Dragica, kako? Zlatica, ma, Dara, dragice, mora vidi. Sve. Briljirala si sada u ovoj pesmi, da ti kažem. Pa hvala. I ponosan sam. Hvala puno. Mare, te još ti nešto kažeš, Maki. Nikad je nisam pevala, ali super je ispalo. Da. Sara, meni je Sara ipak. Saro. Sara Kej. Da. Dobro, imamo jednu Saru. Nemoj ovoj Sara, Sara je Sara. Jednu predivnu Saru, ne zna se da li je lepša ili bolje peva ili bolje svira violinu. Ovo, svaka čast. Istina, za Saru, istina, istina. E sad, daj mi nešto ovako u ovom maniru. Čekaj, ona će da peva. Aha, da. Poslije ćeš ti da pevaš, polako. Ajmo, ja... I ti ćeš da radiš to. Ali po... I ti ćeš kumo, ali sutra. E, ajde dogovori se s orkestrom. Ajde. Ajde. Evo, dok se ja obratim našim gledalcima, ovo je još jednom fenomenalna emisija, puna neke čudne i dobre energije. Ako može ovaj mikrofon, samo malo se pojača, baš je tih. Evo, slušaj ti. Slušaj, evo, lovi. Znači, nemoj da sečeš ništa. Ovu emisiju nemoj da montiraš. Jesi, mi se dogovorim. Neću, pa zašto mi se... Ajde. Daro, jeste se dogovorili? Daro. Jeli? E, jeste se dogovorili ili niste? Jesmo. Daro, ajmo, momci, šta pevate? Dani su bez broja. Pa to mi kaže, ajde, slobodno, ajmo, aplauz! Ajde, devojke, Dani su bez broja! Nisam nikom sve da danas rekla ovo sad ću na glas. Sad ću vikat nek se čuje, neka svijet ovo je huje. Ne znam da sam mrtva i živa, od kad si mi skinuo krila. Ne sjećam se da sam sretna bila. Ajmo ružno! Dani su bez broja. Žena sva zvona, sve da hoćeš neće ona. Neće proći svijet od šuke, svuda nosi njene zvuke. Ne znam da sam mrtva i živa, od kad si mi skinuo krila. Ne sjećam se da sam sretna bila. Dani su bez broja, imena i boja. Super. Bravo, Dragice. Daro. Sve je bilo divno. Briljirala si, Dragice. Kao vidi. I uvek. Kao vidi, i uvek. Moja. Bravo. Bravo, odlično. Također sam ponosan. Majke. A mi smo videli svih šest kandidata za večeras. Sada ćemo se podsjetiti šta su nam i kako pevali. Znači, naš stručni žiri, produkcijska podrška, orkestar, glasa za dva kandidata koja idu direktno u četvrti krug. Ajmo da čujemo i vidimo šta i kako su nam pevali. A pre nego što vidimo i čujemo kako su naši kandidati večeras nama
pevali. U duhu ovog fenomenalnog i raspoloženja i fenomenalne emocije prosto ne mogu da propustim. Tijana, moram i tebe da čujem na ovoj sceni. Svi su zapravo. Ajmo, Tiko! Dobro, pevali. Zdravite se, orkestar. Dragi naši gledalci, neka ova noć potraje malo duže. Nema veze. Šta, evo, završavamo za 10 minuta. Strpite se, jer ovo što sledi zaista vredi da se odgleda. Tiko! Tijanice. Hvala lepo, hvala najlepše, hvala od srca. Ajde, dogovori se ti sa orkestrom. Ajde, ja nešto ću da pitam Enesa. Angie, jedno pitanje. Ti si ovde često bio u ovoj emisijima, evo, tokom ovih godina. Kako si ovu emisiju doživio? Meni je baš... Vidi, moram te prekinuti. Ovo je, mislim da je, evo nek publika kaže, ja mislim da je ovo najbolja emisija do sada. Emocija, toliko i... Divno, dakle. Od kako učestvujem u tvojim emisijama, počeo sam i ja plakati. Eto, vidiš. I znači, nikad nije kasno se čovjek popravi. Tako. Stvarno je bila fantastična emisija. Malo se šalimo, naravno, ovo je istina. Jer ovo mi je jedna od najljepših, od svih emisija u kojim sam učestvovao, jedna od najljepših. Jer ovo je nešto za svaku pohvalu. I još jedan put, zaista hoću da kažem da si napravio od ovoga, ovo je fantazija. Ja vas molim još jedan veliki aplauz za našu Žiku. Hvala. Evo, Tijana se već dogovorila sa orkestrom. Spremni, spremni. Tijana će da nam peva nešto lepo, sigurno puno emocije. Kaži, duša. Saš da čuješ? Da čujem. Bende, izvolite. Šta će mi život bez tebe, dragi, kad drugu ljubav ne želim da imam. Sanjam te, sanjam, skoro svake noći, samo si ti u srcu moj. Sanjam te, sanjam, skoro svake noći, samo si ti u srcu moj. Noćas mi srce pati,
dragi. Hvala ti, Gagili. Šta da ti kažem, sen? Bravo, bravo, bravo. Hvala ti, ljubavi. A sada sve ono što sam već rekla. Ajmo da pogledamo kandidate. Ne treba meni samo zlato, sjajni dijamanti. Neko skupe darove da lako plati. Hoću luda iznenađenja. Nekoga ko me voli bez ograničenja. Pusti najveću večavu, gospode. Jabuku skroma nikada ne pogode. U me večane, u me pijan izgubi. Neke nikad niko ne ljubi. Samo za nju i ja ću da pevam, tugujem i plaćam. Jer ja sam skite sam, ne držim na mjesto. Ja sam skitnica, ježi mi za često. Zaslužuje aplauz, naravno da zaslužuje i naša produkcijska podrška i žiri, jer je emisija večeras bila sjajna. Hvala Danijeli, Dejanu, Suzani, Petru, Ani i Miši što su učinili da ova emisija bude divna. Znate da od strane stručnog žirija prolazi dvoje u ovom trenutku. I da čujemo vašu odluku, Tijana. U dalje takmičenje ili ti direktno u četvrti krug idu... Čekaj da ja vode popijem. Dejan Drašković! Dejan Drašković! Lepo si to rekla, nastavi u tom duhu. Jao, kako ovo dobro radi. Nek si to rekla. Idemo dalje. Petar Spasojević! Bravo! Bravo, bravo, čekaj. Hemijska mi se raspala, ali nema veze. Tu je, bravo za Petra, bravo za Dejana. Ali nije završeno, nije završena večerašnja emisija, ali publika treba da odluči ko po njihovom mišljenju ide direktno u četvrt finale. Danijela Komnjenović 1, Suzana Sekereš 2, Ana Tesla 3, Miša Šikman 4. Glasajte, draga publiko. A ja ću vas, poštovani gledalci, podsjetiti da je ovo poslednja emisija trećeg kruga. Dakle, već za 7 dana ćemo videti naše četvrt finaliste u novoj rundi takmičenja. Još na nešto želim da vas podsjetim, da od ove emisije polako kreću i prijave za novu 9. sezonu. Dakle, pošaljite svoj videoklip, svoju kratku biografiju, napišite šta želite o vama i to sve učinite tako što ćete poslati na www.nikadnijekasno.tv. Dakle, očekujemo vaše prijave da budete ovako sjajni, da osetite ovu sjajnu atmosferu koju emituje emisija Nikad nije kasno. A sada ćemo videti da li Danijela, Suzana, Ana ili Miša idu dalje. Ajde da vidimo. Publika, odlučili ste? Da vidimo. Publika je ovako rasporedila svoje glasove. Dakle, ja ću sada čestitati Suzani. Suzana Sekereš ide dalje, a na glasanje idu Danijela, Ana i Miša. Vidimo se za 7 dana. Laka noć. Ljubav srce pijem
jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno.